Regi ljudi, evo jednog novog videa. Ovaj video će govoriti o različitostima, to jest o prihvatanju različitosti, to jest svi smo mi različiti, samo je potrebno da to prihvatimo. Kada drugi ne prihvataju vašu različitost, to znači da oni još uvijek sebe nisu prihvatili, pa ne mogu ni vas. Ne očekujte nikada od drugih ono što vi sami sebi treba da date. To je prva stvar. Dakle, ovo je o različitostima, o tome da nismo svi isti. I stavila sam i hendikep, zato što me jedna mlada dama, divna mlada dama, zamolila da snimim jedan ovakav video u kome ću objasniti, mislim da je ovaj video za sve, ali ovdje ću se također bazirati na hendikep ili na neku vrstu bolesti koju god da imate, da li je to neizlečiva bolest, da li ste hendikepirani ili šta god od toga. Ta mlada dama je uspjela da mi napiše ono što je muči, bila je jako hrabra, razumem je, misli da je različita i naravno, zato i snijem ovaj video jer svi smo mi različiti. Spomenut ću Nika Vujčića, koji je stvarno, ovo sam ja skoro čitala i mislim da vam stvarno puno može pomoći. To je knjiga koja će vam neki način otvoriti oči, jer on je takvim ljudima približniji. I zaista svako ima krug ljudi kojima može pomoći. On u ovom smislu zaista može puno toga reći i samo je pitanje da li ste otvoreni za to. Jedna rečenica koju želim da shvatite svi vi, pa i vi koji imate neki problem u vidu hendikepa ili bilo kakve bolesti, vi ste jedinstveni. Svi smo mi jedinstveni. Vi ste jedni, jedinstveni, neponovljivi. Vi ste vrijedni. Stvoreni ste po Božjem planu. Što pre to prihvatite, kao što je Nik prihvatio, on je čak u jednom trenutku hteo da se ubije. Verujem, ako ste bar neki video gledali njegov ili nešto tome slično čitali, da znate to. Hteo je da se ubije. Ali on je svu tu patnju koju je proživljavao pretvorio u ono što mu danas donosi, sve što mu donosi. Dakle, uspio je da od svog tog bola koji ga muči, svih tih ismejanja, kritikovanja, ja razumem da vas kritikuju, ja razumem da vas ismevaju. Čak su i decu za koje biste vi iz te svoje percepcije rekli da su normalna u odnosu na vas, i njih zadirkuju, i njih ismevaju. I mnogo toga se dešava što mnogi ljudi ne vide i nekako se to sklanja u stranu, ali to se zaista dešava samo na vama, da li ćete pritom ostati jaki, jer niko drugi neće ništa preuzeti za vas, osim ako vi nešto ne preuzmete za sebe. Sve se odvija tu u vašem umu, dakle u vašoj glavi, u vašem srcu, jer ste vi ono što je vaše srce i ono što ono govori iznutra. Time ćete se voditi i to što je u vašem srcu, to ćete i postati. Zato gajite plemenite, vedre, pozitivne misli u vašem srcu, kakvu god nelagodu da imate. Ne mora se ovo odnositi samo na hendikep. Možda proživljavate neku ogromnu bol u ovom trenutku. Možda vas je neko napustio, možda su se svi okrenuli protiv vas. Možda imate neizlečivu bolest, možda ste hendikepirani, sve to vi jeste, ali ste još mnogo više od toga. Mnogo ste više od toga, od toga što ste u tom vašem fizičkom telu. Prihvatite sebe kao deo nečega božanskog. Nik to lepo objašnjava u svojoj knjizi, zato i predlažem da je pročitate. Ja možda neću biti toliko verodostojna kao on, jer on je taj koji imao to i iz svog života napravio fantastičan život i vi to možete. Dakle, postoji ona knjiga o planu duša i jedan čovjek koji to stvarno mnogo dobro radi, koji to objašnjava. Vi ste se negde gore dogovorili da u ovom životu ovde dođete sa nekom vrstom hendikepa, sa nekom vrstom bolesti, ili ste možda došli da shvatite snagu oprosta nekim ljudima. Dakle, svašta tu ima. I sada vi ovde kao neko u fizičkom telu ne može, vi ste neko ko sada to ne može da razume zašto je to tako. Zato se ne prihvatate, zato ne volite sebe, zato gubite od sebe. Zato vam toplo preporučujem, prihvatanje je osnov. Prvo prihvatanje. Da, u takvoj sam situaciji kako jesam. Ne mogu to promeniti, ali šta mogu menjati? Mogu menjati sebe, mogu menjati misli
koje jednostavno gajim u svojoj glavi, reči koje izgovaram, način na koji se ponašam prema ljudima. Mnogi će vas u životu, ako imate takvu neku vrstu različitosti, možda osuđivati, kritikovati, govoriti o vama sve i svašta. Ti ljudi govore o sebi, imate moja video o tome. Nadam se da vam i ona pomažu. Dakle, oni govore o sebi. Koliko god vam neko izgledao, ne znam nija kako, nosio, ne znam nija kakve stvari, izgledao sjajno, imao toliko kilograma, bio visok toliko i toliko, mnogi takvi ljudi uopšte nisu jaki kao što vi mislite da su jaki. Mnogi takvi ljudi, baš sam o tome pisala toj devojci, i ovaj, jačina se odvija unutar vas. To kako ćete vi promeniti svoj mentalni sklop, to kako ćete vi sebe osigurati u tom pravcu, u pravcu svojih misli, onakve kakve misli mislite, takav život i kreirate. Dakle, prihvatanje je osnov. Molim vas da ovo razumete, svi koji ćete pogledati ovaj video, koji ćete podeliti ovaj video nekome koji ima hendikep ili neku vrstu bolesti, ili nekog ko samo misli da je različit u odnosu na druge, pa sjajno je što ste različiti, sjajno je što ste različiti. Mi smo došli ovde da budemo različiti. To smo znali gore, ali nas ovde boli kada dođemo, jer ne shvatamo kako smo to različiti. Da li je to u školi, da li je to na poslu, da li je to u odnosima, gde god. Stvarno je generalni problem to što sebe ne prihvatamo. To što ljudi sebe ne prihvataju. Kada se prihvatite, znate da ste vredni, znate da ste jedni, jedinstveni, neponovljivi. Pa nema još jedne takve osobe kao što ste vi. Nema, ne postoji. Postoji možda neko sličan vama, ali to niste vi. Niste ta osoba. Jedni ste, jedinstveni, neponovljivi i vredni ste u tom smislu. Bog vam je dao slobodnu volju. Sada u ovom životu ćete odlučiti kao Nik. Njega sada uzimam za primjer, jer mi je on stvarno najverodostojniji. Da li će od svog života napraviti patnju, bedu, bol? Svi su me kritikovali, ismevali su me, gurali su mi iz kolica, govorili su mi na šta ti ličiš, ti si, ne znam, nakaza i svakakve stvari. Ja razumem da neko to može izgovoriti, ali to ne treba da vas boli. On je od svih tih kritika, svih tih osuda, sve te patnje, svog tog bola izašao samo jači. Znate li da veliki ljudi, ima divna rečenica, veliki ljudi imali su velike boli za sebe. Pa znate li zašto su oni jaki? Pa upravo zato što su svu tu bol, sve te kritike, osude i sve što su proživjeli, sva ta svoja iskustva pretvorili u nešto bolje. Da, to se desilo s razlogom. Prihvatam to sada i težim boljim, težim nečemu drugačijem. Šta ja mogu učiniti sada? Možda možete pisati nešto. Možda možete slikati. Možda idete sa ljudima, nekim se nalazite koji su slični vama. Imate neke skupove, u nekoj ste organizaciji. Zahvalite se ljudima koji vam pomažu. Možda vas čuvaju roditelji. Pošaljite im ljubav, mnogostruka će vam se ljubav vratiti. Dakle, zahvalite se na onim stvarima koje imate. Jer nemate šta drugo raditi. Zahvalite se na tome. Volite te ljude, šaljite im stvarno ljubav, jer to je stvarno jako važno i onda će vam se tako povratno vraćati. Vi možda ne znate koja je vaša svrha, ali pokušajte, slušajte taj unutrašnji glas, meditirajte, afirmirajte, to vam također predlažem. Radite metode, slušajte videa, čitajte knjige. Možda nađete na neku organizaciju koja može pomoći. Kompanija u kojoj ja poslujem takođe pomaže ljudima sa invaliditetom kao i mnogim drugim ljudima. To su tako divne stvari kada oni posle na skupovima izađu i kada predstave svoje priče. Tako su dirljive, tako su stvarne. Samo se morate otvoriti za pomoć. Morate tražiti. Traži i bit će ti dan. To je divna rečenica kojom se takođe možete voditi. Dakle, ima. Samo ako sebe stalno sputavate da nema, da vam nema pomoći, da nema nikog, da ko zna šta ko je šta, onda neće ni imati. Onda neće ni imati. Jako vam je bitna motivacija kada imate takvu neku vrstu različitosti. Ja neću stalno izgovarati hendikep, bolest ili tako nešto. Vi ste jednostavno različiti od drugih.
kao što smo svi mi različiti jedni od drugih. I to se prihvata tako kako jeste, pa se onda od toga napravi nešto bolje. I setite se toga da te rečenice u stvari, a šta imam drugo učiniti? Prihvatam to što jesam, a šta drugo imam učiniti? I onda nađite neku ideju. Sve ovo što sam vam sad ispričala, da li je to organizacija, da li ćete slikati, da li ćete pisati i raditi nešto kreativno, da li ćete samo čitati i slušati ljude koji će vas podići, pa ćete onda od toga napraviti nešto. Ja ne znam šta ćete vi uraditi, ali pitajte se šta bih mogla učiniti. Šta drugo za sebe sada mogu učiniti? Ok, prihvatam da sam bolestan, ali sad imam izbor. Kako ću svoj život dalje proživjeti? Kako ću svoj život dalje proživjeti? Da li želim da ostanem, da plačem nad svojom sudbinom, da mi svaki dan bude gori od prethodnog, ili svaki taj dan da učinim boljim od prethodnog? Jer ja to mogu, ja to hoću, ja ću uspeti. Svi smo mi različiti, svi treba da prihvatimo svoje različitosti, kakva god da je nelagoda, nesreća ili kako god vi to nazivate u svom životu, tu je s razlogom. Vi ste jednostavno blagosloveni. Vi ste blagosloveni. A možete reći da vam je to patnja. Niki, na primjer, rekao da je blagosloven time. Ni on nije znao u tim trenucima, kao što mnogi od vas sada ne znaju u ovim trenucima. Ali kada prođe neki period, znaćete. Zato radite metode, afirmirajte, težite boljim, skupite se negde u neku organizaciju, pronađite slične ljude, šaljite ljubav drugim ljudima koji vam pomažu, slušajte ljudi koji vam besplatno daju sadržaje, jer vi vidite i sami da ima i ljubav i da ima svega i da vam stvarno ljudi pružaju mnogo toga. Ne gledajte u one koji ne pružaju, ne gledajte u ono što vas nervira i što krade od vas, što vas koči. Gledajte samo one stvari pozitivnije koje će vam dobro doneti. Poklonite sebe nekome. Takvi kakvi jeste, s razlogom ste takvi. I takvi kakvi jeste, možete prigrliti tu svoju bol i reći: od ovoga ću napraviti nešto fantastično. Od ovoga. Nije me Bog bez razloga ovakvu dole poslao. Nije. I što više sebe budete u to uveravali, to će postati vaša istina i otkriće vam se ono zašto ste ovdje došli. Evo, od srca vam želim da vam ovo pomogne. Podijelite se ljudima koji misle da nešto loše rade, da su različiti, koji su osuđivani, koji su kritikovani, koji imaju boli, neku vrstu invaliditeta, neku neizlečivu bolest. Pa ako imate neizlečivu bolest, vi nećete danas umreti, ali ne znate kad ćete umreti. I ne morate znati od danas do tog trenutka koji ne znate kad će doći. Uradite za sebe najbolje što možete. Budite ono što najbolje možete. Ne mislite o smrti, nego iskoristite svaki svoj trenutak najbolje što možete. I vidjet ćete kako će vam se onda život i promijeniti. Možda neće biti toliko bolji, ali će biti malo bolji. Pa malo, malo, po malo, bit će puno. Evo, ne znam šta bih vam više rekla, nadam se da će služiti. I tebi, draga dušo, koja si uputila ovako nešto, i svim ostalim. Tako da želim vam sve najljepše i vrijedni ste zaista. Takvi kakvi jeste ste najvredniji i tako različiti. Svi smo različiti i svi smo jedni, jedinstveni i neponovljivi. I svako ima svoju svrhu ovdje. Prijetan dan vam želim.